Има. Увек има. То невидливо нашим петочулом opažaju. А реално и постои. Нисмо га свесни. Хајмо да погледамо сада. Ова коштица нектарине, заправо половина. Да видимо шта се ту крије. Лик. Oči se vide. Ovi brčići uvijek simbolizuju Antihrist. Svetu mikrosfera pretežu niže vibracije duha. Najniže su satanske. Nemojte da vas plaši ovaj benigno. Samo lik koji se projavljuje i dokaz da je sve od svesti. Naš petočulni opažaj, zarobljenost, takozvano pet fizička čula, ne dozvoljava da percipiramo tu mikrorealnost. A mikrokosmos zapravo ceo je sunčni sistem. Što je mikrokosmos, makrokosmos i megakosmos. I 12 kosmosa postoje, jedan rezervni, kontrolni. Naš kosmos je 12. Najsavršeniji. Mikrokozm, to je ono što je znao Njegoš, vladika Rade, Petrović, zvani Njegoš. Mikrokozm je čovjek, lučeva mikrokozma je svetlo Božije u čovjeku, duh svetla, princip neba. Jednako onome što Gospod kaže u Bibliji, što je zapisano da je rekao, Carstvo nebesko je u vama. Znači princip neba koji je iznad duše na četvrtom nivou i iznad principa zemlje koji je ispod četvrtog nivou gde je duša smeštena vertikalno 15 cm visine. Ima to u mnogim mojim besedama koji je blizu stotinjak i na YouTube-u. Princip neba je svetlo Božje u čoveku. Princip zemlje, princip tame, najdanji deo principa zemlje. Đavo i satana, kao i jednako kao što je carstvo nebesko u čoveku, princip neba, svetla, tako je princip zemlje. To su dva gradivna principa čoveča. Duša izvorno pripada Bogu i samo isključivo Bogu. Ili je zrak svetla talasne dužine 2 metra, znači duše su bile, zraci svetla talasne dužine 2 metra sa 2 cm, međutim u ratu za duše i protiv duša od strane tame došlo je do skraćivanja talasne dužine na 15 cm, da bi se duše sačuvale, dogovoreno se stvori čovek, prvobitni čovek koji je bio duh, Adam, takozvani. Duši, dodat je princip neba, koji je iznad nje, i princip zemlje, koji je ispod nje. I Božiđa volja čoveku. I mi biramo, to je ono što se javlja često na internetu, na Facebooku, jel je. Ona priča o dva vuka čoveku, svetli i tamni. Teško da svetlo može da bude vuk. Mikrosfere. Evo jedna kraća priča za večeras. Šta reći, osim toga da, ili kako kaže narod, ne mora da znači da ne postoji ono što ja ne znam. Treba da se zamislimo oko mnogo čega.
kolika je naša moć spoznaje, kolika je naša nemoć sa petočulim obožajem, a ono postoji, ta petočulna percepcija da bi svetlo, Bog, đavo, satana sprovodili svoje naume, a sve je stvoreno i čovek, zarad toga da bi se videlo čije konstantno pravo, da li Boži svetlosni princip. Od reči svetlost dolazi reč sveti. Sveti znači svetlosni. Svetli zapravo. Sveti, svetli, pa je narod skratio na sveti. Znači, da li svetlosni princip, Boži u pravu, ili satanina postavka. Tako da, zakon duha je stvorio sve i održava sve. S jedne strane Bog, s druge strane Satan. To je ono što mi zovemo Boži sud na koji se izlazi. I sami znamo i vidimo i na prikazima slikovitim, da s jedne suda, da s jedne strane su svetli anđeli, ono što mi zovemo anđeli, s druge strane su pali demoni. Oni koji imaju zakržila krila, ili pali anđeli. Elem, đavo uvek označava svoje. Ako postoji kreacija, postoji tvorac kreacije. Ovi brčići nedvosmisleno ukazuju na to čija ova kreacija, mada benigna, samo jedan prikaz polovini koštice nektarine. I uvek i uvek princip Antihrista izražava se s tim hitlerovskim brčićima. Verovatno ima i zašto, jel? Da bi se znalo ko je čiji, sve je označeno. Svako je stvarao po svom karakteru, svaki princip, Bog, svetlost, stvarao je pčelu, ovcu, bilju jede. U svojim nižim sferama kreacije, životinski svet, a đavo je stvarao muve, zolje, stršljene, predatore, meso jede, meso žudare, kako se to kaže. Znači, ima nešto što mi ne opažamo sa pet fizički čula. Ima nešto što sprovodi svoju igru, jer istina ona pesma što kaže, jer je život i svetlo i tamo. Takav je život nas zemaljski, a naše da brinemo o spasenju svojih duša, koje su inicijalno svetlosne, kako se danas savremeno kaže, po defoltu pripadaju Bogu. Ali, jedno je znanje o nečem, a drugo je spoznaje Boga. Da bi nas Bog poznao, prepoznao, bitno da se ide na službu, na liturgiju, da se posti, da se pričešćuje. Jedno je, kažem, znanje o nečem, drugo je poznanje. Ovo je znanje o nečem. Svetu mikrosfera. A poznanje Boga, znači, liturgija, služba. Dovoljno biti tamo, prebivati, da nas Bog pozna i da nam pomogne. Svetlom svojim, ako nema svetlo čoveku, čovjek postoje ljuštura, prazan, depresivan. Znamo već sve ono što ne valja. A da li znamo ono što valja? Ili smo zaboravili, ili hoćemo po našem da bude, i po našem satanizovanom duhu, da bude volja Božja. Kako? Apsurd. I ne može tako. Zna se koje su hrišćanske osobine, koje dovode do lepog u čoveku, osjećanja prisustva neba, Božje milosti. Jasno je ko su jedan i jedan, dva, dva i dva, četiri, i tri, tri i tri su devet. Devet je Božji broj. Laku noć. U crkvu treba da se ide, da bi nas Bog poznao.